Pinokio. Starac po imenu Geppetto, koji je pravio dečije igračke, upravo je završio jednog lutka. Zvaću te Pinokio, baš je šteta što možeš da se krećeš samo uz pomoć končića. Te noći starac je sanjao da se njegov lutak pretvorio u pravog dečaka. Dobar si čovek, rekla je vila, i zato ću tvoju želju pretvoriti u stvarnost. O, kako se sutradan radovao stari Geppetto. Moj lutak je oživeo, uzvikivao je pevajući i igrajući. Pravi si dečak, baš takvog sam te i želeo. Kao i sva deca u selu, i Pinokio je išao u školu. Ali jednog dana jedan lenji dečak počeo da ga nagovara. Hajdemo u šumu da se igramo. Av, av, lajao je psić. Ne zaboravi da treba da ideš u školu. Pošto su proveli prepodne u igri, Pinokio i njegovi prijatelji otišli su u jednu baštu da beru jabuke. Baš su ukusne, rekao je Pinokio. Nisam ja, plakao je Pinokio kada ga je uhvatio Julio, vlasnik jabuka. Čim je Pinokio izgovorio tu laž, nos je počeo da mu raste i raste. Da bi nadoknadio štetu zbog pojedenih jabuka, Julio je prodao Pinokija vlasniku cirkusa. Dok god odbijaš da radiš, rekao je gazda, držat ću te u ovom kavezu. Kada su vidjeli da se Pinokio ne vraća kući, stari Geppetto i njegov pas pošli su da ga traže. Pinokio, Pinokio, vikao je Geppetto i lio gorke suze. Vila se sažalila na Pinokija, koji se pokajao zbog svog lošeg vladanja i oslobodila ga je iz kaveza govoreći: Stari Geppetto je upao u jezero, potrči da ga spaseš. Pinokio ni tren nije oklevao, skočio je u vodu i izvukao starca zdravog i čitavog. Hvala, Pinokio, rekao je starac, znao sam da ćeš se vratiti. Kada su izašli na obalu, vila im je dala konja da se vrate kući. Nikad više neću bežati iz škole, deda Geppetto, obećao je Pinokio, bit ću dobar đak. Stari Geppetto je priredio veliko slavlje u čast Pinokijevog povratka, a Pinokio je postao dobar i poslušan dečko koji nikad više nije lagao.